Pravi onakve live-ove bar jednom nedeljno. To mi je plan. Plan mi je da probam da održim ovaj tempo live-ova jednom nedeljno, da svaka nedelja veče bude neki onakav live, da pravimo show. Ali, neću još da krenem, zato što biće preko 15k suba sinoć. Bilo bi još više da sam stavio live subscriber count, ali sam to zaboravio, brat, da stavim, jebi ga. A šta sam teo? Šta sam pričao? Nećeš još, rekao si. Da, rešavam prostor, zidam svoj prostor za snimanje, gde ću da pravim apsolutne skandale na live-ovima. Za novu godinu ću napraviti live verovatno malo posle nove godine ili malo pre nove godine, vidjet ću, jer nova godina ono bunar za pregleder, svi izlaze, jel te o? Napravit ću live, ljudi moji, evo sad vam kažem, puštam vatromet unutra. Ne kao što je Speed uradio, nego bukvalno vatromet onaj koji eksplodira da pomremo svi. Znači, bukvalno da pomremo svi, buraz. Tako da, to je plan. I evo, brat, ljudi su tražili next level live-ove, pitali su me jesi zbog ovoga raskinuo. Evo, vidite sad, brate, kakve live-ove ja želim da radim i kakve live-ove ću tek da radim. Ako je ovakav prvi live bio, zamislite kakvi će tek live-ovi u budućnosti da budu. Tako da, da, Serbijan koliko je ispoštao, kako mi zanadio, majke mi, brate. Jer meni Serbijan rekao ne može da dođe, još Pečurka pita pre live-a, Serbijan je li dolazi? Ja kažem, ne dolazi, nešto mu iskrslo, ne može da dođe. I čovjek mi iskače iz torte, Tebra, ja sam znao da je on tu kad sam video tortu, znao sam. Ali Tebra, kad sam ga video, sam odlepio, Tebra, ono, ne mogu da veram, brate.